Ova epizoda mogla bi da nosi naziv ples, igra, rekreacija i zabava. Da li je to pravilo u celom svetu, ali bolje predispozicije upravo za ples imaju pripadnice lepšeg pola. Modni trendovi, kao što znate, se menjaju, pa čak i u plesu. Svaka država ima prepoznatljiv nacionalni identitet upravo u folklornim plesovima. Međutim, poslednjih godina hit su postali plesovi dalekih zemalja, kao što je, na primjer, salsa ili čak trbušni ples. Čak i pre nego što je Sulejman Veličanstveni zavladao medijskim nebom Srbije, trbušni ples je osvojio naciju. I to nekoliko godina unazad je jedan od najatraktivnijih plesova Srbije. Zašto baš taj ples je tako brzo osvojio ženska srca, a boga mi i muška? Pitamo gospođu Mirjanu Filipović, koreografa i instruktora plesa. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan, dobrodošli u naš ples. Hvala lepo. Ja sam konstatovala pre nego što se pojavio Sulejman Veličanstveni, koga smo isto svi gledali, mnogo pre toga trbušni ples je osvojio Srbiju. Iz kojih razloga? Pa, zato što je ženstveni ples prvenstveno. Jako egzotičan, lep. Sve u svemu, ples je divan. Vi se 5 godina bavite ovom profesijom, sad mogu slobodno reći da je to profesija, zašto ste se odlučili upravo za ovu profesiju? Pa zbog toga što prvenstveno od malih nogu sam se odlučila, zato što volim ovaj ples jako i od malih nogu sam volela da plešem. Odlučila sam se zbog toga što je to jedna posebna vrsta pokreta, jedna druga kultura, druga vrsta muzike i zaista onako budi čula sva u organizmu. Što budi čula, nego sam ja i sasvim pouzdanih izvora, čak i od devojaka i žena koja se bavila ovim, saznala da je to najelegantniji način da se izgubi koji kilogram. Pa činjenica je da jeste, tačno je tako. Znači ne samo kilogram, nego jednostavno danas svi mi živimo u nekom stresu, iako je dobar i za stres, dobar je za zdravlje posebno. Posebno je dobar za osteoporozu kod žena, zbog rada tih kukova. Iskreno da vam kažem, podatak ima zaista jedan isto neverovatan, što ljudi ne veruju, dobar i za trudnice. Jednostavno smiruje bebu zbog kiselnika u stomaku. Znači, stvarno je jedna vrsta plesa koja je jako zdrava. Ples je tokom 80. godina 19. veka napravio bum u Evropi. Ples je bio delimično inspirisan sa Matahari, koja se predstavljala kao trbušna plesačica, mada je u stvari više bila striptizeta. U 1890. Svetski sajam je predstavio srednjoistočni ples zapadnom svetu. Ovaj ples je zbog pokreta kukovima nazvan trbušni ples. U to doba bilo je veoma riskantno govoriti o ženskim kukovima, pa iako je trbuh bila zvučna reč, to je bilo najdalje dokle su mogli otići, a da se izbegnu problemi. Tadašnje plesačice su bile obučene u dugačke haljine sa jednostavnim delićem tkanine maramom povezanim oko struka. Moderni kostimi pojavili su se tek kasnije. Hollywood je bio začetnik promena, kao i sve što dolazi iz Hollywooda, kostimi su bili mnogo glamurozniji. 1920. Egipat je, sledeći američke korake, počeo da snima filmove sa plesačicama. To je bio začetak koreografski osmišljenog plesa na Srednjem istoku, jer pre toga ples je bio čista improvizacija. U Turskoj trbušni ples više liči na kabare. Plesačice su veoma oskudno odevene u zavodljivim haljinama. Sjedinjene Američke Države su imale uticaj ne samo na korišćenje vela kao plesnog rekvizita, nego i na korišćenje sablji i zmija. Romi su verovatno dali najveći doprinos razvoju plesa. Navari su putovali iz Indije preko Srednjeg istoka i Evrope i zaustavili se u Španiji. Mnogi veruju da su Navari preci gavaza igračica. Trbušni ples je 70. godina 20. veka u Americi zapao u krizu.
ali se kasnije ponovo vraća zahvaljujući filozofiji novog doba i umetnicima poput Shakire. Ipak, na Srednjem istoku ovaj vekovima star ples gubi naklonost publike uglavnom zbog pravila islama, ali i zbog činjenice da se mladi okreću ovom plesu tek kad počnu da stare. Oni vide ovaj ples kao ples svojih baka i stoga gube interesovanje. Iz navedenih razloga čini se da će odgovornost očuvanja tradicije srednjoistočnog plesa pasti na neke druge zemlje i narode. On deluje lagano. Međutim, kažu da trbušni ples nije ni malo lako savladati. Koliko vremena treba da se nauče ti neki osnovni pokret? Pa, to je individualno, Ivanka. Individualno od žena. Mislim, ples kao sam ples je težak za savladati, ali individualno je, neko ga savlada za mjesec dana, neko za dva, neko za tri. Mislim, sve zavisno od osobe. Uglavnom, nije nešto posebno, kako da objasnim, nije nešto posebno težak u nekom smislu, ono sad, svaka žena ima neku ženstvenost u sebi, pa može jako brzo da ga savlada, zaista, ali sve stvari individue. Ali tu nema neke starosne granice, kad početi ili dokle se možeš baviti? Ne, nema starosne granice, znači mogu ga plesati deca od 4-5 godina i žene do 90, dokle god mogu one. Koliko ih sada imate u školi? Pa imamo ih dosta, sad znate kako, ne znam sad da brojim da članove, ali imamo ih dosta, imamo stariju grupu, grupu rekreativaca, imamo mlađu grupu, imamo najmlađu grupu, imamo takmičarsku grupu, znači imamo dosta. Kakve su reakcije publike kad vas vide prvi put, bar oni koji vas vide prvi put, ili kad nastupate, pretpostavljam, negde kao iznenađenje večeri? Joj, da, imamo mi, to sam zaboravila da kažem, imamo mi te nastupe, jel tako, radimo te nastupe, vrlo su interesantni i veruj mi, Ivanka, kad se pojavimo negde, to je stvarno, ne znam, bukvalno bum, pravi bum, zaista, zato što ljudi, jednostavno ljudi nisu uživo, neki od njih nisu nikada vidjeli uživo ovaj ples i onda kad ga vide, bukvalno se onako baš iznenade i to prijatno, stvarno.
Naporno ovo? Pa nije toliko naporno, uživam dok plešem. Koliko dugo plešeš? 2 godine. Kako se zoveš? Saška. Koliko imaš godina? 20. Znači, sa 18 si počela? Da. Što su rekli tvoji roditelji kad si rekla, idem malo u školu trbušno? Pa ništa, svidjela mi se, uopšte ne nasmeta. Znaš šta ću da ti kažem? Sad sam gledala ovaj dok ste trenirali, a sad ćemo još malo da gledamo i vaš nastup sa koreografijom. Pa boga mi da ste na dvoru ovog Sulejmana veličanstvenog, ja mislim da bi se on i jako pitao koju bi odabrao, ali mislim da biste sve prošle. Je li teško? Nije, meni nije teško. Nije nikom od nas. Dobro, sada, pazi, sad si ti već uhodana 2 godine, to ali na početku? Pa na početku je bilo malo teško dok skontamo sve korake i to. Aha, koliko često imate treninge, da tako kažem? 3 puta nedeljno sada. Po koliko? Sat vremena. Po sat vremena. Pretpostavljam onda da si već imala neki nastup. Imala sam puno nastupa. Da, da. A reci ti meni, da li je, sad moram neko ovako privatno pitanje, imaš dačka? Imam. A je li bilo nastupa samo za njegove oči? Pa, malo. Malo? Malo. A prvi put si mu priredila iznenađenje ili kako je to bilo? Pa nisam prvo došla ovde da gleda. Joj, a zašto nisi ti prvo onako dobro se uhodala pa onda da si priredila iznenađenje? Pa tada još nismo bili dugo zajedno pa da se pripremi malo. I šta je rekao posle tog tvog nastupa, samo vas dvoje? Pa svidelimo se, ali samo nasamo. Dobro. Koliko planiraš da se baviš ovim? Pa ne znam, sad mi se sviđa, dugo. Da. Dobro, jesi možda nekog vrbovala iz kruga tvojih prijateljica da si ih povukla, ajde sa mnom malo da... Pa prvo sam krenula sa 2 prijateljice, ali one su, ne znam zašto, odustale zbog škole ili tako nešto, ali meni se jedino svidalo. Znači sve se uklapa, ti lepo to sebi izorganizuješ život, je li tako? Pa da, sve se uklapa. I sad se pripremate, već pretpostavljam, negde ubrzo za neki sledeći. Da, imamo sutra jedan nastup. U, odlično. Sad ćemo mi da vidimo malo koreografiju, kako vi to radite i želim i tebi i curama puno uspeha. Može, hvala. Thank you.
Thank you.